Counter Strike 2. I pre svi došli u onaj video, danas igramo Counter Strike 2, odnosno CSGO, ali updateovani. Tako je, odlučio sam da snimim ovo, zato što ono, updateovano je sve i sve novo. Odlučio sam da snimimo jedan ili dva casual na DS2, možda i ovo, nešto da dva vidjet ću. Uglavnom, nadam se da ćete uživati i idemo odmah u prvi game. Prije što krenemo, što imam da kažem, da, ja imam možda jedno 20 sati sam imao u CSGO. Znači ono, igra sam ga, ono, ponekad. Mislim, ono ponekad, ono, kad me smori, uzem igram to. Nemam Prime, tako da, mislim, jesi to zove Prime? Valjda Prime status, ne znam. Uglavnom, sad sam updateovao CSGO i, ano, malte ne isto, samo su, ono, dosta grafike poboljšali. Ti moj invalid. Hvala ti. Uglavnom, promijenili su grafike, ostalo je sve, ja bih rekao, isto. I možda su promijenili, ovaj by meni. Idemo ovako, malo. Inače, nemojte da govorite da sam loš, znam da sam loš, nisam neki profesionalac u CS-u. Nisam ni očajan. Okej, okay. Evo ga. Nećemo flashbang. Hvala, druž. Flash. Ništa. Šta je ovo? PDVD. Opa. Ne. Je li umro on? A sam ju bacio, druže. Ok, jedan. Jedan ode. Nećemo skup. A, lal me prosio, lik sa HP-om. Dobro, dobili smo prvi kill i prvi assist, to je veoma bitno. Znači, dobro smo započeli karijeru u CS2, ovo što ja kenjam. Ako želite da snimim još CSGO-a, mislim ono, Minecraft će i dalje bude main, ali... ako želite da i to ubacim u content, obavezno pišite u komentare. Ovo je prvi put, bukvalno prvi put, prvi game igram ovdje u CS2 dvojci. Pa, ono, šta da uzem, P90 i flash. Idemo malo na B sad da promenimo. Ola druže, UAP. Jel mogu nekog da snajpujem? Ne mogu, ništa. Ništa neću uraditi s tim AWP-om. Dobro. Moram polako, ne znam gdje su ljudi. Gdje su ljudovi? Ne! Gdje je bata? Dobro. Ok, nema ništa toga. Begaj, eksplodirat će. Ustavi na B je bomba, dobro je. Ništa, dobili smo još 2 kila. Treći sam u timu, nemoj izgledati, što? Inače, ja ono, sam sasvim prosječan igrač, čak i možda malo ispod prosjeka. Za ovo je za mene šok. Ljudi. Nema ljudi. Ima tamo ljudi. Ode jedan, bravo, idemo. Dobre. Opa. Opa, aj dođi. Ekstra. Ovo je bata ih pobije sve. Dobro. Gde? Zato što sam ja operisan. Elo? Refund može. Respect, refund. Ja podržam refundiranje. Ajde. Neko malo sa strane da ode.
Dobra fora, iskreno. Oke. Jedan. Joj, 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 joj. Nisam ništa napravio time. Ali mi je zalagovalo, druže. Ovo to nije zdravo. Ekstra. Nisam ih znao da su lesa. Dobro, dobili smo koliko? Dva kila dobili. Dva kila! Au, brate. Ja sam doktor. Čija? Ovo moraju da budu refleksi zmaja. Sam ga u nogu pogodio, ladno. Sam ga ladno. No, a sam loš, druže. Refleksi su mi na nivou babe. No. Udobio sam assist. Znači u nogu sam ga bio pogodio. Bacit ću smoke. Tako. Objasnio sam par stvari. Kako? Oke. Jedan. Jedan ode. Sada kad mi prođe kroz smoke. Kako ga... Zakasnije sam... Idu na... Idu na... Top. Opa! Kakav je ovo glup video, brate, nisam ništa uradio. Sad će da padne glava jedna ovdje. Pazi ovo sad. Pazi šta kažem. Lako, druže. Idemo. A, druže, ali su brzi. Ala! Ode. Ode. Pokušao sam nešto napravim. Nisam u tome uspio. BAM! Pokušavam kroz smoke. Ali ništa. Otiće nam na, brate. A, leđa. Ekstra, brate. Ja se izvinjam, ljudi. Na nepristojnosti. I am flabbergasted. 1v4. A vidi što piše! Koja fora, druže, ja ste ih sad skonto. Mislim, mi se vide noge! Noge, mislim, jolo! Ali imam gadne noge, druže. Pa? Fight? Ne, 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 ne! Onda sam ga ubio. Pošto je obojica se flashali. A da, znači ja nemam metaka ekstra. Ne, ajde, ajde. Oj, mi izgubili. A, sharp shooter, most sniper kills, da, da. ADR, assist, net ratio, dobar sam. Ljudi, ako ste uživali u ovom videu, obavezno ostavite like, subscribeujte se i pišite u komentare ako želite još CS2. I mi se vidimo u narednom videu. Pozdrav!